Srbija je po broju dobrovoljnih davalaca organa na poslednjem mestu u Evropi, a godinama nije urađena ni jedna transplantacija srca. Naši građani zbog te intervencije moraju u neki od inostranih zdravstvenih centara. Novi život započinju oni koji su uspeli da na vreme prikupe neophodni novac. Ministar zdravlja Tomica Milosavljević u intervju za Dnevnik najavljuje da uskoro neće biti tako. Kaže da je ovo ključna godina za razvoj programa transplantacije i zaveštanje organa u Srbiji i da će se u narednom periodu naši lekari organizovano usavršavati u Italiji, Nemačkoj i Austriji. U direktnom kontaktu sa profesorom Cukermanom iz Bečke AKH klinike i sa Majserom, predsednikom Eurotransplant fondacije, smo se usaglasili da pristupimo potpisivanju jednog takvog twinning agreementa, kako ga oni zovu, blizanačkog sporazuma, koji kaže jedan mali broj najtežih slučajeva za koje je neophodna transplantacija srca, moguće i pluća, može da se uradi na takav način da će biti poslati u Beč, ali da mi preuzmemo obavezu da neki od organa pošaljemo takođe u Beč. Iz Fonda zdravstvenog osiguranja u sklopu takvog sporazuma može trošak ovakve operacije da se plati kroz ustanovu koja sa srpske strane bude potpisnik tog sporazuma. To su dobre vesti, ali ministre, kako je moguće da ni 11 godina od kada je u Srbiji urađena poslednja transplantacija srca, mi ne možemo da oživimo taj program? Ko je za to kriv? Rekao bih da ima mnogo i objektivnih, a siguran sam i subjektivnih razloga, zvuči kao fraza, ali zaista ljudi moraju da budu posvećeni transplantaciji da bi ona mogla stvarno da se radi. To je ozbiljan posao, rekao bih, dugo nije bilo razumevanja da postoji velika odgovornost stručnih krugova, timova, uprava, bolnica, naravno velika odgovornost države. Očigledno da i u organizacionom smislu, a i u profesionalnom smislu moramo da napravimo još nekoliko važnih velikih koraka. Transplantacija organa se ne dobija na dugme. Koje probleme moramo da rešimo i šta da uradimo u ovoj godini? Šta je ono što nas očekuje? U narednih mesec dana mi ćemo imati formiranu upravu za biomedicinu koja će biti čvorno mesto skupljanja svih informacija i organizacije svih aktivnosti. Mi smo u ovom mesecu, januaru i februaru, već imali dve posete supervizora iz Eurotransplanta Institutu za transfuziju krvi u ulici Svetog Save. Znači, analizirani su kapaciteti laboratorije za HLA tipizaciju. I mi ćemo ove godine uložiti oko 1 milion evra u podizanje kapaciteta same laboratorije, dokupiti što je neophodno od opreme i da obezbedimo da je moguće u jednom danu da uzorak krvi stigne iz bilo kog dela Evrope u našu laboratoriju i da bude tog dana testiran taj uzorak krvi. Ja sam siguran da ulaženjem u Eurotransplant mi otvaramo jednu potpuno drugčiju perspektivu, jer onda moramo da pratimo standarde koji su protrčali pored nas pre 10 godina i sad su mnogo viši nego što smo mi navikli da budu. Hvala vam što ste govorili za Dnevnik.